ja pratim sport dugo. Da. Pirot je sportski grad. Ima mnogo objekata. Ova staza, pošto je još jedna prilika da se Pirot afirmiš. Vi ste iz ovog sporta. Hvalite malo ovo. Pa, mislim, nema potrebe da mi kažete da hvalim, kad je stvarno staza je odlična. Znači, jedna od boljih u državi, konačno neka prava mountain bike staza, za razliku od nekih drugih ovih, na kojima vozimo. Tako da mi smo jako zadovoljni, već par godina ovde dolazimo, uvek rado. Pošto je jako dobra staza. Šta je ovde, karakteristike staze, koje su za vas kao takmičare, trenere, organizatore, šta je ovde bitno? Bitno je da bitno su sve atraktivni spustevi, lepa priroda, uživanje, ali istovremeno i teški usponi, teški i izazovni, zahtevni usponi. Visinska razlika? Visinska razlika je sasvim okej, okay. Znači nije ni puno, ni malo, tako da je staza stvarno ono Borovi, odlična. Se znači, fenomenalna priroda je odlična, staza je dobro koncipirana, samo pohvale za i za trku i za organizaciju. Jer ova staza i Pirot imaju budućnost u smislu da ovako dovodimo polako. Sad je na nivou Srbije, pa da napravimo Balkan, zašto da ne, da se grad više uključi, da napravimo malo i da dođu medije iz Beograda, konferencije za novinare, pres centar, da ovo bude profesionalno do kraja. Bike M ne može sam da izvuče. Tako je, tako je. Mislim, se slažete? Naravno, potpuno se slažem i mi ćemo to sve podržati, znači, samim našim dolaskom. Evo, danas smo došli iz Novog Sada, 12 takmičara imamo, sa tri vozila smo došli, tako da vraćate se odmah, ima neki vraćamo koji se odmah, koji pošto sutra je maraton, ovaj, državno prvenstvo u Novom Sadu, tako da. Kažu da su mnogi već obilazili grad, traži se Kačkavalj, traži se Peglana, traži se Ćilim. Jeste se. Predivo naziv, Pirotski Ćilim. Super je grad, ljudi su ljubazni, tako da stvarno smo zadovoljni. Samo još kako se zovete? Ja sam Edor Župan iz Novosadskog biciklističkog kluba Invicta Bike. Kako niko nije došao iz Saveza? Iz Saveza? Iz Saveza, pa ima tu nekih ljudi koji su u savezu, mislim, dobre, tri klubovima su to, ali zvanično nikom. Da pohvalimo Bike M i ljude koji to rade. Ovo je treća manifestacija, četvrta, mora i grad da zasuče rukave malo više. Svakako grad treba da pomogne ovakav divan događaj, još kad je ovako lepo vreme, stvarno je. Gde su beogradski, gde su novosadski mediji? E pa to ne znam. Da teraćemo ih da dođu. Hvala druže i dođite ponovo. Hoćemo.